poginuje dok je postavljao bombu za radit. Ovde uvijek neka frka. Kaga je bio dobar s Malim, vezu se za taj slučaj i misli da je mogu da ga izvuče. Mali nije bio loš, sportista, dobar u školi, ali nije imao lovu i vezu se za radit. Dobro, to stvarno nije u redu. Postoje neki problem? Za sad ne. Zato što je Boris te odluke da napravi ubicu. Upošćeš u rupu iz koje je teško izaći. Čekaj, si ti zajebao šta? Da. Da treba valjamo belo, brate, a ne da jurim indijance za Soma Kinti. Ovo je pametan, bre. Ovi ćemo s ovom da pričamo.